ovo je vlog. Gde ste, braćo? Evo sad u nastavu da sam ja tu Johnny. Na pregledu. Johnny je tu. Pozdrav za Johnny-a. Ovo je vlog. Propo, bravo. I tu je Johnny. I braćo. Tu je Johnny, reci subaju. Sabite se na Manojlo kanal, dobijete reklamu od mene, 1200 suba, uskoro se dižemo na 10k. Ime reklama, ime reklama i od mene reklama. Uzajte svaki dan. Streamuje 20, ste čuli? A na Manojlo su obavezno subite za dobre vlogove, sa pozitivnim youtuberima, dolazi Baka Prase uskoro i snimamo box match. Baka Prase, ja i Baka Prase box match, soon. I snimamo box match. Box match 100%, ja vam kažem. Pa naravno da je box match. Dobijem tu... Neću psujem, family friendly. Jel si Vukovac, kaže? Ja sam Vukovac. Pozdrav za vlog, Mašo. Jesi Vukovac? Mašu iza. Uzem, alo! S tim sam Miljković. Rope mašina. Bojena! Bojena! Nagutu se. Kalu, pozdrav za vlog. Čekaj, ovdje su debili, što ćemo tamo. Gde si našu to? Znači, box, match, Baka Prase, ja, soon. A idemo, ja idem se krenem što bude zanimljivo, tako Vladan, i onda nikad ništa nije zanimljivo. Ja vam se kad bude bilo zanimljivo. Braćo, evo nastavljamo vlog. Evo ga, Faraon. Faraon. Ajde, pozvanimo Isidori, e. Gde Isidori živi? Da, tu. Ajde. Vidite ove giliptere. Gilipteri. A, reši malu nastavnicu. Reši. Braćo, čekajte, ugasim muziku da ne dobijem copyright. To je bilo to od ovog videa. Vi bacite sub, lajkujte, subujte se na Johnny'ev kanal, uskoro Baka Prase i ja box match, znači soon. Svi, ako stigne klip do 20 lajkova, mi zovem Baka Prase box match, ja i Baka Prase, ne mogu pokažem, jednom držim kameru, ovako je Baka Prase. Vozimo macanu svaki dan. Vozite macanu u životu ili svi idu macana, bravo. Pozdrav za sve iz vloga. Nadam se sve neće ljuti što sam ih metno ovde. Lajkujte video, sabajte se. Uskoro najluđi klipovi na Balkanu. Počinje leto. Sabajte se, stignemo do 100 saba. Pa na milion. Uskoro. Milion soon. Inače ovo je bio najluđi klip na Balkanu. Posle smo nešto radili ilegalno. Tako da subajte se. Poz, braću. Zop. A vi mi budete dobri. Jedite boraniju. Zop.